ljudi božji, svašta sam doživio, ali ovo danas što sam doživio, to nisam nikad u životu, znači vidio šta, kake su ono budale. Došli je pet ljudi i mušterija da kupe kola. Donio su oni bajki diagnostiku, otpali, gledaju kako BMW ubrizgava nam injektori, kako turbina otvara, kako kvačilo otvara. Isto on zatvoriše sve vrlote prozore, iziđe jedan napolje. Stojiče, Osmane! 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 Što radite, rekao, šta je s vama? Viče, izvini prijatelju, molim te, samo hoću da provjerim je li dobro diktovan, bojim se da nije udaran. Kako bolan udaran, to nije nikad zakačan put, iziđe će to biti udaran, šta je s tobom? Isto dođe taj čovjek do mene, što hoće da kupi begi mušterija. Viče, izvini prijatelju, da te nešto pitam, ali probaj da mi kažeš da se ne naljutiš na mene. Rekao, reci. Imam Renault Clio, ako bih htio da uzmeš u pazar za ovaj BMW, pa da ti to platim još. Kako rekao, Renault Clio, bolam, šta je s tobom čovječe, neću nikako Renault ubašće. To je bolje imati dva narkomana u kući nego jednog Renault ispred kuće. A de mi molim te reci, bil uzo traktor 39-ku u pazar. Pa ljudi budale, pa imam traktor čovječe, bože, ja sam i orem i kopam i taniram i drljam i sve. Zakačim plug, potkujem lemeš, znači kad ošinem brazdu, metar i povadi mrtve Njemce iz zemlje iz drugog svjetskog rata. Znači meni traktor ne 240 kuna, to kad ošine klima upališ i ori mu jaran. Pa bilo za pazar doner, pa bilo za pazar ćevap, pa bilo za pazar pekmez. Neme se reko ljudi neku tarši, nemoj da ti pustim pjesmu od Mitra Mirica Doberman, neće ti biti dobro znači. Ili ako izvadim čoke iz gepeka, napraviš ti doživotni razdinak na čelu, samo se sklonim izbašće odavde. Eto.